na Cecu niste prošetali ulicama glavnog grada. Ovo je neka jedinstvena prilika. Jer nedostaje ta vrsta slobode? Ovde sam češće. Da, ovde pored hrama sam češće, ali ako je u pitanju Knez Mihajlova, upravo si. Koliko dugo niste prošetali? Opa, ne znam, ali jako dugo. Ali generalno, nekada osim hrama idete prošetati negde ulicama glavnog grada ili ne? Pa retko, više se služim autom jer su u pitanju obaveze. A kada nemam obaveze, svoje vreme provodim kod kuće. Dobro. Nikada niste uspeli da sačuvate privatnost od očiju javnosti? Jesam, Bog mi, to nije tačno. To nije tačno. To nije tačno. O sebi se uvek govorilo. Šuškalo se, nagađalo, plasirali su se tračevi, izmišljotine. Ovo što je negde i logično kada su javne ličnosti u pitanju da ono rekla kazala pa od komarca naprave magarca, ali na to sam navikla pošto sam skoro 32 godine u javnom životu, profesionalno, tako da to mene baš mnogo nešto ne uzbuđuje. Da li vam fali to što ne možete sakriti neke stvari od javnosti? Da je zauvek nikad ništa ne Malo više truda treba, to je činjenica, ali mogu da se sakriju stvari. Mislim, ja ne radim ne znam šta posebno pa da bih morala da krijem. Nije Beograd toliko veliki, iako je veliki. Svi se nekako između sebe poznaju i nikad ne znate ko se sa kim poznaje. Sve se sazna kad tad, sve se čuje, ali generalno što znači sačuvati privatnost. Ne volim da se to piše u medijima o nekom mom privatnom životu. To su neke stvari koje čovek svakako želi da zadrži samo za sebe i da uživa u tom. Na koje mesto u Beogradu najviše volite odete da nije hram? Pa volim po beogradskim restoranima da izađem s prijateljima na večeru. Volim da odem neku dobru predstavu kad imam vremena da pogledam neki dobar film. Malo teže u bioskopu, ali dešavalo se i to. Kada su one kasne, ove projekcije, tada i ode. Čekaj, kada uđete vi u bioskop, kako to izgleda? Šta kažu? Odmah jure za slikanje, odmah kako je da... Dobro, dešava se, ali moja publika nije agresivna i uvek joj izlazim u susret i zadovoljstvo. Da vam kažem nešto, nikada neće prići neko ko vas ne ceni, ne poštuje, nevredno je vaš rad, tako da meni uvek bude zadovoljstvo da, eto, ako neko želi suslika sa mnom, tu sam. Bi ste došli u butike i kupili sebi nešto, na primjer? Naravno da bih. Pa žensko sam, pobogu. Dobro. Da li u svom garderobi imate nešto što je jeftinije od 1000 dinara, na primjer? Naravno da imam. Šta je to? Pa ima tu i nakita, ima i tih krpica, zašto da ne? Kada ste kreativni, možete to lepo da upakujete. Nikad vas javnost nije videla da ste se ne ljutili. Kako reagujete kada se naljuti? Znate li, na primjer, znate da se prodere? Naravno, naravno. Bog je dao taj glas, razumeš da... Da to baš onako dobro zagrmi. Moguće. Moguće, moguće. Pa ja sam jako temperamentna po prirodi i znam da budem ono u eksplozivnu sekundi, ali nisam zlo pamtilo, nisam svetoljubiva i prođe mi za 5 minuta, ja izbacim sve taj bes iz sebe, kažem ono, izdeklamujem na brzinu šta imam, šta bih želala i onda mene prođe. Dešavalo mi se da mnogo puta ono kao budem ljuta i ja zaboravim da sam ljuta na tu osobu. Eto, toliko o mom besu i brzo me prođe. Blic slavi 23. rođendan. Kako zamišljate vaš život za 23 godine? Joj, ne znam kako zamišljam svoj život za godinu dana, ne za 23. Mora postoji nešto, neka želja. Znaš šta, iskustvo mi govori da ne treba praviti neke dugoročne planove. Prosto život je nepredvidiv, situacije se dešavaju. Ide, sve ide, tako da, opet kažem, iskustvom poučena, ne planiram neke dugoročne planove. Možda u nekom poslovnom smislu, ali u privatnom ne. Na primjer, poslovnom smislu? Povezano za novi album, za koncertne aktivnosti, u tom smislu. Dobro, i sad svi vjerojatno pitaju, novi album, nemoguće Ceca nema nijednu pesmu, da kažem, u šteku koju čeka? Moguće. Pa ima tu par pesama koje su u opciji, ali vidjet ćemo. Sada su se završili odmori, očekujem da su se naši veliki muzički geniji odmorili i da će zablistati sad od jeseni i da ću dobiti neku kvalitetnu pesmu. Ja verujem u to da pesma pronađe pevača.